Krijem od tebe 20 godina. Ti znaš da sam bio na onom Sarajevskom ratištu 92. do 95. Nikad ti nisam rekao da sam bio snajperista. Ja sam ubio ljude. Bio sam i u redovima za hljeb, za vodu. Znao sam tačno gdje se redaju. Pa se pripremim rano ujutro prije zore i čekam. Neću da počnem pucati odmah, ne. Čekam da ih se što više skupi. Pa onda biram hoću mlado, staro, žensko, muško. Pucam i smijem se. Gledam ljude u krvi, u prašini i smijem se punim srcem. Bog te maznu lud. A kad bolje razmislim, što se odvajalo od Jugoslavije? Šta nam je to falilo zajedno? Ne, hoće oni svoju džemairiju. Slušaju Aliju, Ciju, Ameriku. Slušaju ustaše. Strah i velike Srbije. Pa eto im. Jebe mene trešnja. Ja sam govorio Stev da je osjećao. Rekao Stevo, roknuće granata, pobiće nas dole geler u rovu. Šta je bre pičko, kaj šta se prepo bre, a? Pa nemaju balije granata. Znam, nemaju, a da me je poslušao. Ja se ne bi imao na šta popet taj dan. Ja kad sam vidio da se ta jebena lopta kotrlja iza ćoška zgrade, ja sam znao da će neko doći po nju. Namjestim se fino na nišani i čekam. Gledam kroz optiku fino, zapalim cigaru i lagam. Djevojčica. Nije imala više od 6-7 godina. Crvena jakna, Teksas, haljina, kikice svezane, smije se. Vera, ista naša Sanja. U meni se probudi nekakav đavo i fino ga čujem, govori, kaže, Milane, odakle joj pravo da se smije? Provocirate, Milane. Pucaj šta čekaš. Milane, šta čekaš? Pucaj. Pucaj, Milane. Prst sam krene. Pala je u prašinu i nije se dugo vrtila. Zagrla je loptu i smirila se. Ja sve mislim da sanjam.
Preko ružan san, Milane, probudi se. Probudi se, Milane. Prenome Stevin glas. Jes ga rokno, Milane? Vrati me u stvarnost. Dođe ona meni često. Dođe mi nasan pa priča. Ne ruži me. Fino me pita. Pa što čeka, Milane? Željela sam da se igram. Da igram košarku. Kad porastem da imam momka, da budem voljena. Da i mi imamo djecu. Što, Milane? Ja joj ništa ne mogu reći. Nekako zaleđen onim strahom i stidom. Šutim, gledam one rumene obraščiće. Lijepa. Nekad mi se otme, pa kažem, ida sine, ako ti je lakše. Taj metak je ubio i tebe i mene.